Moj današnji gost, Ilija Kostić, đak generacije osnovne škole Svetozar Marković. Ilija, dobrodošao. Dobro jutro. Evo, jedna lepa vest, upisao si nešto, neću ja reći šta, izvolite. Upisao sam IT smer u gimnaziji. Za to se radi obično poseban test pre polaganja ovog probnog završnog ispita, to je 12 zadatka iz matematike. Od srednjeg do naprednog nivoa i svaki zadatak se boduje sa 20 poena. Prvo trebamo da imamo 50% više od 12 tačnih zadataka, to jest 6 minimum da bismo položili, i posle toga se, kako se to da kažem, radi završni ispit pa se na kraju sabiraju bodovi. Da li ti je ostvarena želja upisom na IT? Pa jeste, to mi je prva želja. Prva i jedina, je li tako? Dobro, da li to podrazumeva da ti je matematika bila omiljeni predmet? A možda pa, informatika? Matematika i informatika pomalo, zato što sam išao ranije dok je bio School and School škola, to je bilo za programiranje iznad parka sad, i onda sam išao tu na takmičenja u programiranju. Takmičili smo se na temu ko će da napravi najbolju igricu. Igricu, pa šta te tu najviše privlači kad je programiranje, to u pitanju i informatika i pa, programski jezici. Programski jezici, na primjer Python, JavaScript, Scratch i takvi, C++. Dobro. Koliko si se pripremao za polaganje? Pa, duže vreme, jedno mesec, dva. Polako sve. Ti si bio đak generacije? Da. Koliko rada i truda je potrebno biti đak generacije? Pa, potrebno je rada... Uvek, na kraju se meri samo znanje, ne ocene u školi. Išao sam na razna takmičenja iz matematike, hemije, fizike. Informatike se nisu bodovala, ali najviše matematika. I kako su tu mesta bila? Pa imao sam plasmane na republičkim takmičenjima, međutim, većina je bila otkazana zbog korone i zbog toga se nisu ni održavala. Ali išao sam na neka. Dobro. Šta bi ti sada, onako kada pogledaš osnovno obrazovanje, šta bi izdvojio, onako, šta ti je ostalo najviše u sećanju? Uf, pa možda Pitagorina teorema, kvadrat nad hipotenuzom jednak je zbir kvadrata nad obe katete. Au. Dobro. A reci mi, saradnja i podrška nastavnika? Pa ona je od uvek bila tu, prvo sam... Zavola takmičenje od učiteljice, ona je rekla da mogu da idem na takmičenje, to je bio drugi ili treći razred, ne sećam se. I od tad sam redovno počeo da idem na takmičenje, naravno kod nastavnice iz matematike sam to nastavio, takođe kod hemije, kod nastavnice iz hemije i fizike. Dobro, a da li postoji onako neka situacija koju ne želiš da se sećaš? Pa konkretno ne. Ne, dobro, ne. Dobro. Reci mi, kakvi su tvoji planovi za dalje? Pa prvo da završim gimnaziju, posle toga možda je elektrotehnički fakultet u Beogradu, ili možda dalje, vidjet ćemo to. To je neki cilj, je li? Da, to je neki cilj, programiranje. Dobro, šta kažu drumovi? Pa oni su... Jesu oni upisali željene škole? Oni su takođe upisali svi željene škole. Dobro, smo svi konkretno odradili završni ispit, pa zbog toga. Svi smo upali u prvu želju, ne znam... Neko ko nije upao u prvu želju. Je li to, kako kažu, dobra podloga iz osnovne škole, ali kako? Dosta pa, se učilo i radilo pa izgledalo u osnovnoj školi. Učilo se i radilo, da, ali sve zavisi šta ćemo da upišemo. Možda se negde uči manje, negde više nekih posebnih predmeti. I onda sve tako, u krug. Opet učimo nešto, vraćamo se na gradivo iz petog razreda i tako. Sad sve opširni u gimnaziji. Dobro, i šta je to nešto što te najviše privlači kada je IT smer u pitanju? Pa matematika i informatika, kao najjače odeljenje, i zato što sam dobar đak odlučio sam to, a takođe i programiranje, pošto me posle sprema za dobru karijeru u programiranju, pošto ima različiti predmeti iz informatike i zbog toga najviše. Dobro. Reci mi, hoćeš na zasluženi odmor sada? Pa da, dobro dođe odmor. Da, posle nekog vremena, nakon posebno ovog završnog ispita, kada se i najviše puno se u stvari uči. Da. I onda na kraju kad upišem u tu željenu školu, juče je bio upis, mislim, dobro. U škole isplati se. Skinemo kao neki
teret leđa i znamo da od septembra ponovo se vraćamo u školske klupe, ali to je kao novo poglavlje života. Jesi znao da ćeš da uspeš? Da. Sigurno u sebe, ali tako? Da. Dobro, šta kažu roditelji? Da li su ponosni na tebe? Pa jesu, oni su bili uz meni, podržavali su me od samog početka. Znači, čim sam rekao da hoću na IT, oni su verovali da ću ja da uspem da upišem i bili su ponosni na mene zato što ću upisati tu srednju školu. Dobro. Reci mi, da li se baviš i nekim drugim vannastavnim aktivnostima, možda? Pa, vozim biciklu. Dobro, i igram šah. Šah? Da, ali to čisto je kao hobi. A vožnjem biciklom? Pa i to može da se kaže kao hobi, ali mnogo češće. Dobro, koliko je bitno eto da se rekreiramo i bavimo nekim sportom, šta misliš? Pa posle celog dana u školi dođe malo dobro da se istrčimo, da se ispraznimo te energije, kako da kažem, koju smo skupili sedenjem. Da, jesu krenuli sad letnji izlasci? Pa da. Da, da. Dobro. Hvala ti puno što si izdvojio vreme i bio moj gost.